Dobar dan i dobrodošli, moje ime je Petar Vasić i danas ćemo pričamo o LinkedInu. I svi znamo šta je LinkedIn, napravili smo profil još pre sigurno par godina, LinkedIn je napravljen 2003. godine i tada je služio u stvari kao, ne znam, jedna kolekcija visit karti, ja sam to tako vidio. Bilo kako bilo, sada smo u 2014. i LinkedIn se baš razvio i ja predviđam da će za nekih, pa recimo, 24 meseca u stvari to biti toliko bitna platforma da ćemo je provjeravati, pa možda ne kao Facebook, ali sigurno jedan put dnevno. LinkedIn je u stvari stvarno jedina platforma koja dominira u tom nekom poslovnom social networkingu i ljudi koji se bave business to business marketingu mislim da moraju da je stvarno ono kao skapiraju vrlo, vrlo ozbiljno. Ako niste skoro bili na LinkedInu, obavezno idite, on se veoma promenio, izgleda sada dosta više kao Facebook nego kao onaj LinkedIn koga se mi sećamo i stvari da funkcioniše stvarno, stvarno dobro. Znači, ako hoćete napravite posao business to business, vi to vrlo uspešno možete da uradite na LinkedInu. I šta je glavna fora kod LinkedIna? Ono, kao, svi su ljudi opsednuti ono, širinom, što više pratilaca, friendova itd. Kod LinkedIna se pa stvarno vidi kako u stvari društvene mreže funkcionišu. Ono, kao, moramo da idemo u dubinu, znači da razvijemo u stvari stvarno ono, kao, odnose sa ljudima tamo, jer tek u toj dubini se u stvari nalazi ta neka konverzija i u stvari gdje vi možete da se dogovorite sa čovjekom da napravite biznis. I fora je da smo u stvari u LinkedInu u nekom poslovnom modu, ono. Zato je bitan LinkedIn jer mi u stvari gledamo tamo da sklopimo neki posao. Sada kako to tačno da uredite, ima par trikova i u stvari da, ajde reći ću, ono kao, fora je da prvo page, vaš onaj kao profil, mora u stvari da ne samo priča o vama, kao ko ste, šta ste, nego u stvari nego kako vi možete da pomognete vašoj potencijalnoj stranki. Zato što mi idemo tamo i u stvari čekiramo ljudima profile i ako razmislite, ok, verovatno znači vaša stranka će čekira vaš profil, vi morate tako da sagradite vaš profil, da u stvari ga navedete, u stvari da ga ubacite u taj sales funnel, ono kao u taj neki prodajni levak i to možete da uredite, mislim, na hiljadu načina, ono kao možete implementirati razne videa, možete nekako u stvari da razmislite kako ćete od njega da napravite lead. Ok, šta vam pa predlažem? Predlažem vam da sedete i da napravite neki post o tome o gde ste vi u stvari ekspert, znači ako tamo ne šerujete samo link, nego napišete nešto konkretno, dobit će svi vaši prijatelji na LinkedInu notifikaciju da ste vi nešto napisali i u stvari to bi bio početak, u stvari neki conversation starter sa vašim potencijalnim klijentima. Tako da ja sam iskreno ono kao u ubeđenju da nije više toliko bio bitan content, pošto svi kažu content is the king, ja više mislim da je ono kao suština u kontekstu, kakav kontekst uhvatiš i na to se zakačiš i počneš da gradiš u stvari odnose sa ljudima. Tako da ovo je odlična varijanta da vi napravite neki kontekst gdje bi mogli da počnete da pričate sa vašim potencijalnim strankama. Ok, to funkcioniše ako stvarno nešto konkretno napišete. Ako samo shareujete link, u stvari samo ulazi u feed, što uopšte nije loše, bitno je da se tamo i da se pojavljate i da ste nekako na top of the mind ljudima. I ono što bi vam predložio je u stvari da se prvo subscribe-ujete na moj channel, a onda da probate da iskoristite u stvari tu njihovu ad platformu. Vam omogućava u stvari da napravite post i da sa tim postom targetujete bukvalno ljude koji imaju određeni job title, znači ne znam, nije ono kao direktore marketinga ili direktore nabave ili koga god vi hoćete, ono kao, mislim, sad ako imate ono kao, ako vam je sad kliker upalio, pazi, ako se bavite business to businessom, ono, shvatit ćete da je to stvarno genijalna stvar. Tako da vam savjetujemo da probate da napravite neki post i da probate da ga sponzorišete. Trenutno nije skup, zato što se niko time ne bavi. I možete bukvalno da napravite ozbiljan posao tamo. LinkedIn kao LinkedIn je ogroman, pošto je toliko stara platforma, stvarno ima nenormalno puno stvari. Ono što je vrlo bitno, sam rekao da napravite dobro, da optimizirate profil, učlanite se u grupe, možete da postojete u tim grupama, neke grupe su zatvorene, neke otvorene, mislim, investirajte jedno 30 sati recimo u LinkedIn i verujte mi, sigurno će da vam se isplati, pogotovo što, kao što sam vam rekao,
imam insajderske informacije da će u stvari LinkedIn da bude sve više komercijalnija platforma i moći će sve više i više da se koristi za biznis, tako da je bitno da što pre izgradite u stvari na LinkedInu vaš profil koji može da dominira tamo. Ok, to je bilo sve od mene za danas, nadam se da ste uživali, nadam se da ste nešto naučili, vidimo se sledeći put. Boom! Nego ne znam, ali opsegu, ne znam, modelarstvo, nauči se o modelarstvu, počne malo da pričaš sa njim o tome, izbaci se, daj mu neki tip, ono ko zna, ali polako, postani prijatelj sa njim, a na svom profilu, jednostavno,